što lepetam krilima otežalim pod teretom bajatog sunca. Letim, a opet nikuda ne odem. I ne opraštam se, a ipak zaplačem. I sama pišem zakone koje ne poštujem. Svoje poraze urezujem vatrom u kamenu, a pobede bacam lešinarima za doručak. Da, to sam ja. Boginja jarosti i besa, suze i topline. Ruke su mi uvek hladne, a oči stalno crvene. Dah mi miriše na alge i viline konjice, što tužno lepršaju. Malo da opustimo, bar nam je tako sljedeća takmičarka rekla da je najavimo. Ona je još jedna Jelena, a pesma je, pa meni je to malo opušteno, ja ne znam, ja, tu sam zapamtio refren, nešto voli me iz Inata, nije, kako to ide? Ja sad ne znam što se ona naljuti. Iz Inata? Da me voliš iz Inata? Ja se tako pesma zove? Jelena. Da ne misli da ponosna sam na to što nisam anđeo. Kad zavodi me zavolim, kad prevari me zažalim, al samo tebi sanjam da se vratim ponovo. U pitanju je ritmička gimnastika. Ona je Lana i izvešće nam nešto sa loptom ili sa trakama, a oni kažu njima je totalno svejedno. E da vidimo koliko je to svejedno. Lana, trake, lopta i scena je tvoja. One su zaista fantastične devojke i taj izuzetan performans ili ples nazvale su Passion for Fashion. Lara i Iva. The evening was
love, my guesses were true. You saw me see you. That's something you said. The timing was right. The pleasure was mine. The time and the place. The look on your face. Sincerest of eyes. If you're ready or not, the state of our hearts. There's no time to take. When we started, both broken hearted. Kako da ne? Kako da ne, izvolite. Izvolite. Kolegi, imate nešto da kažete? Pa ja sam do malo presumio ozbiljnost ovog programa, ali sad vidim da je ovo zaista nešto... ovo sad... Ja, popravilo mi je utisak potpuno. No, da se dobro čuje, da se čuje neki dobar ritam, pobrinuće se naš sledeći... Pa duet. Duet. Mislim, tako. Neće tu biti pesme. Biće... Hoće biti pesme, ali bar će samo jedan od njih pevati. Tako je. Jedan. Odnosno... On je, sad ne znam je li to MC, to je DJ, to je već, ja ne znam, zaista nisam u tim modernim... To je hip-hop muzika, sjajna. To. Darwin je to napravio sjajno. Tako je. Sve se zove aritmija. Ili priđi bliže. Tako je. I verujem da ona zvezda koja je pala malo pre... Od silne strasti. Ništa neće značiti za Darwina i za... Aleksandru. Aritmija. Prići bliže, pa ću prići ja. Pogled dižeš dok se telo pripija. Sviđaš mi se, ti si mi najbitnija. Prići bliže da me udari aritmija. Prići bliže, pa ću prići ja. Pogled dižeš dok se telo pripija. Sviđaš mi se, ti si mi najbitnija. Prići bliže da me udari aritmija. Daću ti nešto što ćeš umeti da ceniš. Pazi, nisam pitbull, ali znam da me želiš. Nema potrebe da kao semafor sada crveniš. Prići bliže me meni, efikasan sam ko veniš. Veniš i znaš da mala sada pokretima pleniš. Opiješ mi kukovima kao da si zeleniš. Čujem, hoćeš dobar provod, znači obrati se meni. Samo se nasmeši dok nam sipaju teheni. Bezobrazan pogled, koža meka kao svila. Slatka si kao vanila, fazon gde si dosad bila. Plati nam gerila kao unija gorila. Za džabe širi tekila, zna se ko to ima stila. Yeah! Priđi bliže, pa ću prići ja. Pogled dižeš dok se telo pripija. Sviđaš mi se, ti si mi najbitnija. Priđi bliže da me udari aritmija. Priđi bliže, pa ću prići ja. Pogled dižeš dok se telo pripija. Sviđaš mi se, ti si mi najbitnija. Priđi bliže da me udari aritmija. Nemoj da brineš i samo tresi obline. I samo priđi dubine dok vas gledam sa visine. Sučici gruvaju jako kao nagazne mine. Hit vas ostavi u dimu kao dim iz dimašine. Žurka je u toku, a ja samo tebe snimam. Karera je na očima, pa moram da te imam. Karijera je uočljiva, pa moram da se primam. On pokazuje šta nema, ja pokazujem šta imam. Došao sam do ovde, znači mala nisam snob. U klubu je mračno, a ti sijaš kao strom. Darwin je pravi, nemoj mnogo da razmišljaš. Imam dosta leda, pa me zato zovi hladiš. Priđi bliže, pa ću prići ja. Pogled dižeš dok se telo pripija. Sviđaš mi se, ti si mi najbitnija. Priđi bliže da me udari aritmija. Priđi bliže, pa ću prići ja. Pogled dižeš dok se telo pripija. Sviđaš mi se, ti si mi najbitnija. Priđi bliže da me udari aritmija. Priđi bliže, priđi bliže, priđi bliže, priđi bliže, priđi bliže, priđi bliže. Priđi bliže, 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 priđi bliže. Pa, videli smo do sada dosta zanimljivih stvari, sada obično su tu bili dueti, međutim sad ide jedan trio. I to
te kakav trio. Tri dame. Tri sjajne dame. Tri plesačice. Jedna od njih, Kubanka. Jel tako? Pa da. Čekaj, to su Beba, Anja... I? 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 Beba, Anja i... Viktorija. I Viktorija. Ma, ne, ali ima još, još jedna dama, čujem da je tu, ali zadužena za nešto. Tika nije želela da se slika, ali je želela da napravi tu sjajnu koreografiju. A kako da ih nazovemo? Ja sam čuo njih malo kako se dogovaraju. Kažu, ma mi smo bebine mačkice. Mačkice? Ne, pa signaliziraju nam da smo u pravu. Dakle, zanimljiv performans, taj ples, koreografija, sve to zajedno, bebine mačkice valja, kako su nam rekle. Ajde da ih pogledamo i da ih pozdravimo, dajte jedan aplauz podrške. Nas čeka zapravo je, pa opet možemo reći nešto sasvim drugačije od onoga što ste videli do sada. Zapravo to je potpuno, potpuno drugačije od svega što ste videli do sada u životu. To je jedna klasika.